Patrijarh Pavle. Ne branimo se od tuđeg zla, zlom u sebi. Kad se čovek rodi, cijel svet se raduje, a samo on plače. Ali treba da živi tako da, kad umre, cijel svet plače, a samo se on raduje. Proći će sve, ali duša, obraz i ono što je dobro ostaje zauvek. I ljubav je najviša vrlina. Sve što čovek deli sa drugima smanjuje se, osim ljubavi. Što više dajete, više imate. Čuvajmo se od neljudi, ali se još više čuvajmo da mi ne postanemo neljudi. Ima velike sirotinje među našom decom, kojoj, sem para, roditelji ništa nisu mogli dati. I sebi i drugima kažem, mene može da ponižava ako god hoće, ali da me ponizi, nema čoveka na ovom svijetu, sem jednog, a to sam ja. Kad to zna, čovek ima stabilnost. Bez dobrote prelazi u zloću, a bezazlenost bez mudrosti prelazi u glupost. Bog nas je stvorio ljudima i traži od nas da to i budemo. Nema takvih vremena u kojima to ne bi mogli biti i ne bi bili dužni da to budemo. Obavezni smo i u najtežoj situaciji da postupamo kao ljudi i nema tog interesa, ni nacionalnog, ni pojedinačnog, koji bi nam mogao biti izgovor da budemo neljudi. Ne zaboravimo nikada da je zlo uvek kratkog veka i samo naizgled uspešno i blistavo. Zato na zlu, lukavstvu, prevari ne treba zasnivati ništa, pogotovo ne život. Nema čoveka bez greha, niti bez dobrog dela. Porodica je izvor ljubavi. U njoj se učimo dužnosti, žrtvovanju, zajedničkom podnošenju nevolja, kao i podeli radosti. Čovek ne može da bira vreme u kojem će se roditi. Od njega ne zavisi ni od kojih roditelja, ni od kog naroda će se roditi, ali od njega zavisi kako će on postupati u datom vremenu, da li kao čovek ili kao nečovek, bez obzira na to u kom narodu i od kojih roditelja. Kada bi se svi držali ljubavi, ova zemlja bi bila raj, ali kada bi se svi držali bar onog što je malo manje od ljubavi, jer ljubav je veza savršenstva, kada bi se bar držali principa što želite sebi, to činite drugima, što ne želite sebi, to ne činite drugima, onda bi zemlja, ako ne bi postala baš raj, bila blizu raja. Nama je bolje da nestanemo kao ljudi, nego da opstanemo, biološki da preživimo kao zločinci i neljudi. Među vukovima opstati kao ovce je teško, ali nije nemoguće, jer nam Gospod kaže na koji način mi možemo među vukovima opstati kao ovce njegove, a to je da budemo mudri kao zmije i bezazleni kao golubovi. Mudrost će nas sačuvati da ne postanemo plen, da nas vuci ne raskinu, odnosno da nas neprijatelji ne onemoguće, a bezazlenost i dobrota će nas sačuvati da mi ne postanemo vuci. Najveća je vrednost u čovečanstvu majka, jer bez majke ljudi ne bi znali da budu ljudi. Majka ih je polako podizala i vaspitavala i oni su dorasli do onoga što je potrebno. Bog od nas ne očekuje više nego što možemo, ali ni manje. I očekuje od nas pokajanje, ako smo nešto učinili ili rekli nešto rđavo, da se pokajemo, ispravimo i Bog će oprostiti. Bog ne očekuje da činim više nego što mogu, ali ni manje nego što mogu. To je ta dužnost. Među svim ljudima, svim nacionalnostima, ima i ljudi i neljudi, ali to zavisi od svakog čoveka. Da li će on biti čovek ili ne čovek? Ne mogu ljudi da nas uguraju neljude, a ne mogu ni neljudi da nas uguraju neljude. To zavisi od nas, ako mi pristanemo da nas uguraju u neljude. Budimo ljudi, neljudi nikada. Prava ljubav je jedino kada ljubav ne traži svoje. Kada voliš nekog bez ikakve logike, to je i prava sloboda. Zato sam hrišćanin. Kada je sujeta prisutna, onda dolazi do gordosti i svađe. Čovek je jači mrtav nego nečovek živ. Prolaze godine i vreme, a na nama je da se trudimo, ne da budemo važni i slavni, već da budemo dorasli vremenu u kome smo i mestu na kome smo. A to zavisi od nas, na kraju krajeva. Zato činimo uvek koliko do nas stoji. Da je Bog hteo da čovek puši, ugradio bi mu odžak. Učinimo mi svoj deo posla, a ono što prevazilazi naše moći, prepustit ćemo Bogu. Da je svima nama kao ljudima i hrišćanima jasno načelo, da zlo dobra doneti neće, da je krv ljudska hrana naopaka, stvari bi išle sretnije. A srce naše bit će čisto ako se mi budemo trudili da ga očistimo od greha. Đavo ubacuje naš i srce naše zle misli, grešne misli.
Ako se mi budemo trudili svom silom i snagom da te misli odgonimo od sebe, onda će srce naše biti čisto. Ali ako đavo nađe u nama pomoćnika i mi se budemo zadržavali na tim grešnim mislima, budemo ih gajili, podgrevali i one budu rasle i izrasle u greh, sami ćemo biti odgovorni. Čuvajte i neprijatelje svoje i molite se za njih, jer ne znaju šta rade. Pokazati veru svoju i rečima kad je vreme i kad je prilika, ali je pokazati svojim delima, a za to je uvek vreme i prilika. Pravedan čovek i kad nije kriv, pretpostavlja da je kriv, a zločinac, nečovek, nikad nije kriv, uvek su krivi drugi. Pre nego što počneš suditi o meni i mom životu, obuj moje cipele i idi mojim putem. Prođi ulice, brda i doline, oseti bol i sreću. Prođi godine kroz koje ja prolazim. Padni preko svakog kamena koji se meni našao na putu. Ustani uvek ponovo i idi istim putem, kao što ja radim. I tek mi onda možeš suditi. Vreme je jedno trajanje koje ima prošlost, sadašnjost i budućnost. Ali prošlosti kao vremena nema. Ima ostataka od prošlosti. Budućnosti takođe nema. Ona će biti. A šta ima? Ima samo sadašnjost. Ta kategorija vremena ne odnosi se na Boga, na njega se odnosi večnost. A večnost je stalna sadašnjost. Nema ni prošlosti, ni budućnosti. Kada bih bio poslednji Srbin, pristao bih da nestanem, a da ne bude zločina. Grešnici su uglavnom veoma nesrećni ljudi, naročito kad su prepuni sebe, da je svima nama, kao ljudima i hrišćanima, jasno načelo da zlo dobro doneti neće, da je krv ljudska hrana naopaka, stvari bi išle sretnije.